Od kad je sveta i veka, ljudi su volili da se goste slatkim stvarima, pa su nastajale razne poslastice u vidu torti i kolača. Mnoge takve poslastice postale su zaštitni znak mnogih država i mnogih regiona. Za time ne zaostaje ni Srbija, posebno što se poslastičarstvo u našoj zemlji poslednjih godina izuzetno razvija, ali ne samo u domenu da ljudima mogu da se ponude najraznovrsniji kolači različitog ukusa, već se dosta radi i na samom obliku. S tim u vezi, mnogi poslastičari su počeli da prave prava umetnička dela, tako da neke torte koje su pripremale naše bake i koje su radili predratni majstori, danas imaju potpuno drugačiji oblik. Zbog toga danas želim da vam predstavim jednu izuzetnu ženu koja je pravi zaljubljenik svog posla i koja se proslavila po tome što je možda i napravila jednu od najvećih torti u Srbiji. Dijana, kao što rekoh, vi ste se baš i proslavili po tim vašim velikim tortama. Hvala na lepim rečima. Jeste, proslavili smo se kada smo napravili tortu od oko 70 kilograma. Visina je bila negde oko 1,80 m i to je bila prekretnica u stvari u našem poslu. Dotle smo naravno pravili torte, ali ta je bila nekako, da kažem, posebna. Mada moram da priznam da smo ove godine oborili rekord za 2,70 m, preko 400 cvetova. Koliko vam treba vremena da izradite jednu takvu tortu? Pa to je već posao za 3-4 ljudi koji se radi 4 dana unapred. Znači, sama torta se izrađuje jedan dan unapred i ukrašava da bi se lepo ohladila, a svi detalje se rade 3-4-5 dana unapred u zavisnosti koliko vremena je potrebno. Jel? I koliko se potroši, eto, da li ste računali jaja, brašna, putera, čokolade, čega već? Pa nisam računala, ali kada bi stavila sad ovako od prilike, pa sigurno je utrošeno preko 300 jaja u tu jednu tortu, da. Pa 300 jaja treba pola sata da se, još ako odvajate žumance od bilanca. Obavezno odvaja se uvek, tako je. Ali da kažem da smo uigrani, pa onda to kod nas ide malo brže. To nije, već nije kao kućna varijanta, već je to onako, jeste da smo mi, što se kaže, ručna radinost, ali smo baš onako dobili brzinu i nekako smo to na... Uigrani ste. A šta kažu ljudi kada vide tako veliku tortu? Pa svima to paše, naravno, lepa bude i na oko. Najbitnije je zapravo ukus, to je ono što mi negujemo, evo, već 8 godina, ali... naravno, uvek oko kupuje, što se kaže, pa moramo da pratimo sve trendove. I oduševe se ljudi, kako ne? Naravno. To su slike, to su snimkovi, nemaju prilike videti tako nešto svakog dana. Ja sam imao prilike da probam Dijanine torte i činjenica je da nije to samo lepo na oko, već i na ukus, što bi se reklo, ali primetio sam zaista da ljudi danas, kada sam... u uvodu rekao prava umetnička dela. Zaista danas možemo da naiđemo na torte koje su zaista lepe na oko, ali kada ih isečemo, kako voli to moj zet da kaže, džema i leba. Kod vas nije to slučaj? Nije, ja ću opet da ponovim. Znači, mi negujemo kvalitet, to je na prvom mestu, jer može i stiropor lepo da se ukrasi, ali nije jestivo. Tako da, pravimo i mi stvarno i oblike i ne znam šta nismo pravili, znači to su čudesa, stvarno ljudi imaju zahteve, imaju prohteve, mi smo tu da to ispoštujemo. I vi možete svaki zahtev da sprovedete u delo? Otprilike svaki, mislim, zna se šta je moguće, šta je nemoguće, znači ne može se napraviti recimo od Moskva torte, ne znam, oblik recimo Spajdermena, medveda, ali može od čokoladne torte koja nimalo ne zaostaje ni za ukusom ni za kvalitetom, ali da. Slažem se. Ali bih voleo sada da, eto, malo se vratimo na početak. Pre koliko godina ste krenuli i kako izgledao taj početak? Pa ima 10 godina kako sam ja počela s ovim da se bavim, iz razloga što su sva dečica bila nekako mala i teško je naći zaposlenje. I gde god da sam bila zaposlena, to nije funkcionisalo, zato što moraš uzeti slobodan dan kada je dete bolesno, kada ovako onako. I to nije uspevalo i na nagovor ostalih, zato što sam inače volila da, baš volim da pravim svašta u kuhinji, ne samo slatko, nego i ostale stvari, na nagovor ostalih da počnem da pravim sitne kolače za prodaju. Pa, hajde, počeli smo to kao, uradili jednu, dve, tri poručbine,
I onda smo to, sam videla da u stvari mogu da budem kod kuće sa decom, što mi je najbitnije, i da radim, da doprinosim. Ja. Ali kada ste krenuli, kada ste napravili tu prvu turu sitnih kolača, interesuje me da li ste prethodno imali već ugovoreno, i ono što ja volim da pitam, ko je bio prvi kupac, ili ste prvo napravili pa onda se oglasili? Prvo sam napravila, mislim da je to bilo za prijateljicinu Slavu, i na osnovu toga sam objavila te neke slike po društvenim mrežama. I onda je krenula prva porudžbina, je bila u komšiluku. Gospođa je naručila neke sendvičiće i kolačiće i torticu za decu, za rođendan. To je bila neka prva porudžbina. I onda je to tako krenulo, jednom, dva put nedeljno. E, kada je posle, boga mi, godinu i po dana to postalo ozbiljnije, kada smo imali po 20 torti nedeljno, onda smo se odlučili da ostaje kod kuće. Registrujemo radnju, otvaramo firmu i... Krećete u proizvodnju. Tako je. A kako su na red došle te velike torte? Isto tako, od usta do usta. Mi se nikada nismo reklamirali na drugi način, sem što smo objavljivali slike na društvenoj mreži. I tu nismo imali mnogo pratilaca, nego onako, da kažemo, svi nekako lokalni ljudi. I onda su probali jedni, drugi, treći, i to je zapravo najbolja reklama. Možeš da se reklamiraš kako hoćeš, ali kada imaš tu reklamu od usta do usta, to je nešto što je neprocenjivo i mnogo sporije traje, ali je mnogo sigurnije. Tako da taj vaš posao koji ste krenuli za 10 godina je rastao iz godine u godinu. Koji je taj neki minimum vremena koji treba da prođe da od tog početka vi, kako kažu, stanete na noge? Pa sad, tu stvarno nema pravila. To ne bih znala ni da objasnim, zato što smo mi još uvek, da kažemo, neka manja proizvodnja, jer mi imamo ograničeno koliko možemo proizvoda napraviti. To je ono što je, zato što mi sve, opet ponavljam, ručno radimo, mi dalje kuvamo, znači, filove na pari i dalje se vodimo tim ukusom. Znači, nemamo nikakve mašine, nemamo nikakva pomagala, već ono sušto, tipa mikser i ne znam. A vremena, ne znam da kažem, jer eto, mi se još uvek nismo nešto tu sad previše podigli ili razvijeli, da, ali mogu da kažem da smo na dobrom glasu i ja sam s tim dosta zadovoljna. 10 godina nije malo da se čovek dokaže, svakako, ali ono što je isto jako dobro, to je da vi dosta sarađujete sa malim proizvođačima Srbije i da ništa ne koristite industrijski, već sve domaće. Tako je, da, moram da pozdravim sve one moje dobavljače, i maslac, i suvomesnate proizvode, i džemovi, ajvari, svega, stvarno, to je, znači, administratorima hvala veliko na tako nekom, da kažemo, programu, zato što je stvarno danas u Srbiji jako teško, što kažete, džem i hleb, da se ne dovežem, jako je teško naći kvalitetnu hranu, zato što ima svega na tržištu. I obzirom na to, taman mogu da se podrže mali proizvođači, male proizvodnje, što ja izuzetno cenim, jer sam i ja sama mali proizvođač. I zato bi uvek kupila pre, zato što u neku ruku i znam da je kvalitetnije i znam kako je spremano i znam da nema niti konzervansa, niti hemija, niti zamena ukusa i slično. A recite mi još nešto, s obzirom da, kao što rekao smo, koristite domaće sirovine, evo, jaja, maslac, dobro, čokoladu ne možete, ali šta sve ide, čisto me zanima od koga sve kupujete te osnovne sastojke jedne torte, dobre. Da. Recimo, eto, maslac kupujemo od Sjeničkih proizvoda i sirevi stručna pomoć, znači odlične su jedne i druge, stvarno. Što se tiče džemova, gospođa Dijana, super su, gospodina Rusa, da pozdravim isto, odličan krem od lešnika bez šećera, znači za torte za dijabetičare koje smo počeli isto da pravimo, odličan proizvod. I ima sad tu još puno, stvarno ne bih želela i neke da nabrojim, neke ne, ali eto, stvarno da ih pozdravim sve i hvala im veliko na svakom susretu i na svakom proizvodu. Kako sarađujete sada u doba korone? Sreća je, pa mi imamo često dostave za Beograd, ako ne svakog drugog dana, pa se onda nalazimo, jel? Oni dođu da ponesu svoje proizvode, mi predajemo svoje, pa se onda na kraju naših poslova susrećemo i funkcioniše dobro, da.
Ovde kada smo dolazili do vaše radionice, video sam već nekoliko poslastičarskih radnji. I ono što me uvek zanima, poslastičara zaista ima jako puno i to je jedan možda od najslađih zanata. Kako se vi borite sa konkurencijom? Pa ne borim se, mislim, ja sam neko ko misli da za svakog ima parča neba i svako ima svog kupca. Neko smatra lošije, neko bolje, neko, mislim, stvarno, ali, eto, prosto poštujem svakog svog kolegu izuzetno, jer znam koliko je ovo zapravo težak posao. I jeste sladak, ali iako se ne čini, jeste težak i zbog toga sve to poštujem. Ali, jel, ima stvarno raznih radnjica i svako ima nešto svoje, da kažemo. Neko ima dobre kolače, neko ima dobre torte, neko ima žito sa šlagom, neko šampite, ali radimo svi, to je najbitnije. I ono još nešto, nameće mi se još jedno pitanje, budući da sam kroz emisiju imao prilike da razgovaram sa mnogim ljudima koji konkretno su govorili o kvalitetu hrane. Mnogi danas, da bi bili konkurentni na tržištu, dosta štede na ulaznim sirovinama, jer kako kažu, ako bih ja napravio proizvod, a da koristim sve kvalitetno, on bi bio jako skup i ne bi imao ko da ga kupi. Međutim, kod vas to nije slučaj. E sada, pitanje glasi, kako vi uspevate da koristite dobre sirovine i da opet napravite takvu cenu da opet, kao što rekao ste, imate vaše kupce? Pa sad ću opet da se nadovežem na ono, na onih 10 godina. Znači, verovatno je to razlog zašto kroz 10 godina nismo postali nešto više. Zato što se stvarno, kad se stavi na papir, jako malo bude ostatka novca od samog proizvoda i od samog ulaganja u proizvod. Ali, opet ću da kažem, meni to nije mnogo bitno. Meni je sada neka zamisao da ljudi probaju da vide šta pravimo i šta radimo, a za cenu ćemo posle lako. Mislim, opet, svašta što kažete ima da se i reklamira i da se prodaje, i onda ljudi nemaju poverenja i to narušeno im poverenje, i kad je to u pitanju, onda čak i odbijaju da možda probaju nešto novo. Zbog toga mi sada trenutno imamo malo, da kažemo, pristupačnije cene od ostalih poslastičara i čekamo jel moment, što se kaže, naših 5 minuta. Da li ima tu nekog perioda, odnosno da li ste vi vezani za sezonu? Opet, kada kažemo poslastičarstvo, prva asocijacija je sladoled. Vi, naravno, to rekao bih, nemate u vašoj ponudi, ali radite tokom cele godine. Pa ima li nekada da dođe period a kada imate mnogo više posla? Pa ima u principu, recimo, to bude neka sezona svadbi. Tu je onda mnogo više i posla i mnogo više vremena treba za, recimo, jednu svadbenu tortu nego za, recimo, kilogram sitnih kolača. Ali ne bi mogla sad ni da odvojim, recimo, i kad je sezona kolača i tu se napravi, pogotovo za Svetog Nikolu, po tonu kolača se napravi samo za taj jedan dan. Tonu kolača? Tonu kolača, da. Za koje je potrebno verovatno isto toliko jaja i ulaznih sirovina, mada tada su posni, uglavnom ne idu jaja. Uglavnom su posni, tako je, da. Ide svašta drugo, najviše ide ovog suvog voća i orašastih plodova, to je ono što najviše potrošimo. Recimo, potrošimo do 150-200 kila oraha i lešnika, recimo samo u tom jednom slavlju. Što se tiče ostalih sirovina, sad ne bi mogla baš na pamet reći, ali puno, stvarno, mislim, ni ne gleda se količina koja se kupuje. Naravno. A da li znate, otprilike da kažete, na eto, nedeljnom ili mesečnom nivou koliko koristite namirnice? To me uvek zanima. Ne da bih ja sada ukrao vaš zanat, nego čisto, eto, interesantno je. Zavisi, nekad manje, nekad više, ali neki prosek, recimo, 3 kutije jaja. Jedna kutija jaja ima 360 jaja. Znači, onda potrošimo negde sigurno oko 50-ak do 60 kila čokolade. Onda isto toliko oraha, lešnika, plazme, maslaca. Maslaca trošimo na nedeljnom nivou oko 15 kilograma. Šećera isto gomilu, tako oko 50 kila. Znači, ali to je sad sve nešto okvirno, jel? Kad ima više posla, više se kupuje, kad ima manje, manje, jel? Ali da, recimo, najviše se potroši u tom nekom periodu od maja pa sve do kraja septembra. I u jednoj takvoj proizvodnji ima li vremena da se ode na godišnji odmor, da se predahne? Ima, naravno. Mislim, to je, ljudi ne bi mogli da funkcionišu ako nema odmora. Moraš malo predahnuti od svega, doduše
ne po 14 dana, ali po 7-8 uvek se za svakog nađe. S obzirom da je vaša proizvodnja, da kažem, mala, kako ja volim da kažem, manufakturna, ona svakako i zapošljava određeni broj radnika. Da. Šta mislite o tome koliko su upravo ovakve male radionice kao što je vaša dobre, jer zaključujem da se kod vas neguje taj porodični duh? Jeste, kod nas eto, svi su, što se kaže, naši, porodično radimo, znači nema mnogo ljudi sa strane, nego smo svi u familiji. I to mnogo, mnogo znači, recimo, da se ostane baš prvo dosledan, drugo da to ne ide od jednih do drugih, trećih, jer mogu ja da napravim jednu tortu, pa da za mnom napravi neko drugi, ali je neće napraviti onako kako ja pravim. Zato je uvijek da dobro jedan radi jednu stvar i da to uvijek bude istog kvaliteta i doslednosti, ali to je... Moram da vam postavim još jedno pitanje. Uporno vas kroz pitanja navodim da možda ispoljite i neki pesimizam, međutim vi se ne date, ali kada smo se pripremali za razgovor, vi ste mi se požalili rekavši da je zaista teško sada u ovom periodu da se radi, ali da vi jednostavno niste želeli da zatvarate vašu proizvodnju ili prosto imate ženice koje rade sa vama i koje od ovog posla žive, što je svakako jako dobro i sve pohvale za vas, ali evo, sa kraj razgovora, kako izlazite na kraj? Pa teško, iskreno, teško, zato što, nažalost, zakoni su takvi da nam nisu, pogotovo nama, malim preduzećima, nisu nam omogućili neke odbitke tipa od poreza, doprinosa i slično, što je to je veliki novac na mesečnom nivou. I stvarno, što se novca tiče, onako, kuburimo već od kad je počela ova situacija čitava sa koronom. Tako da, držimo se, šta da kažem, najlakše je odustati, ali treba se izboriti. Mislim, i ja sam se već više umorila i od svega, zato što ljudi ne praštaju ništa. Znači, ako napraviš jednu grešku, džabe je što si 100 drugih dobrih stvari uradio. I to je ono što te u stvari najviše, da kažemo, povredi, a sve drugo se da ispraviti. Što se radnika tiče, naravno, to mi je najbitnije da oni budu zadovoljni. Jer kad su oni zadovoljni, jel, i moja kuhinja funkcioniše dobro. Naravno. Opet kažem, mi smo svi iz porodice, pa funkcionišemo na prisniji način. Znači, tu se ne gleda ko, kad, šta, koliko. Znači, radi se i po 12 sati, 13 nekad dnevno, ali... Naučili smo jedni na druge. Nekad provedemo više vremena zajedno ovde nego sa rođenima, što se kaže. Pa. A još jedno pitanje za kraj. Spomenuli ste, ljudi ne praštaju. A da li praštaju uspeh? Pa, ne znam šta bih na to rekla. Neki da, neki ne. A ja sam neko ko volim kad neko uspe, pa ću da se vodim mojim mišljenjem da su i ostali takvi. Eto. Naravno, niste zavidni i zlobni. Nisam, ne. Nikad nisam bila, ne. Volim kad neko uspe u nečemu, volim kad neko može, kad neko nešto napravi. Znači, to mi onako pričinjava mi zadovoljstvo i kad je neko drugi srećan. Želim vam puno uspeha u daljem radu. E pa hvala vam.